I već smo nekoliko puta pričali o tome koliko je u današnje vreme in kada si žena sportiste. Ali čini nam se da nije baš svaka prihvatila tu ulogu. I to se negde vidi po stavu, po karakteru, ali i na društvenim mrežama. Moja večerašnja gošća je pre svega modna dizajnerka, pa tek onda supruga košarkaša Marka Kešelja. Jovana Petković. Dobro večer, Jovana. Hvala na ovoj najavi. Baš onako originalno. Da li je realno to što sam ja rekla sada? U mom slučaju mogu da kažem da jeste, jer moj biznis je bio i pre našeg braka i pre zabavljanja nešto što sam ja već pokrenula pre svega toga. I da kažem, ajde, izgradila sam neko svoje ime pre te neke naše ljubavne priče, jel? A pogotovo pre toga da mi u početku, eto, da kažem, dok smo bili zajedno, mediji nisu ni znali. Tek kada sam zatrudnela, bilo je, eto, Jovana je trudna, pa sad ko je otac deteta, pošto mi nismo pravili ni svadbu, ni venčanje, nismo nešto se niti medijski isticali u tom pravcu, niti smo imali zajedničke slike na Instagramu. Tako da onda je neko povezao da sam u stvari ja Markova devojka, da ćemo imati dete i tako je to izašlo u novinama totalno bez nekog našeg dogovora o tome. Ali ajde da krenemo prvo iz početka. Ti si pre svega modna dizajnerka i bez obzira na ovu trenutnu situaciju sa koronom ti radiš punom parom. Jeste, da. Kako? Rekla sam sebi da je najgore u ovom momentu stati i prekinuti, izaći iz nekog svog koloseka. Mogla sam ja da krenem da pravim pidžame, trenerke, nešto da kažem casual, ali opet to nije moj lični pečat i to nije ono što sam... A što pojedine rade, to smo i videli. Jeste, mislim, ja kažem, ja pozdravljam svaku ideju i pozdravljam svaku inicijativu i da kažem, ljudi se bore, neka se svako bori na svoj način. Ja sam nekako želela da zadržim svoj lični pečat u celoj priči. Ova situacija je sad trenutno takva, ali neće biti zauvek. Tako da, venčanje će biti opet, prilika će biti opet, bit ćemo samo još željniji toga. Ja mislim da je ovako nešto što sad svi jedva čekamo. Možda nam je malo svega bilo preko glave u jednom momentu i ovo je sad idealan period gde se napravila pauza i da kažemo sad, e, ajde se radujemo opet nečemu, ajde se radujemo opet, idemo na neki rođendan, da se sredimo, da budemo, da kažem, drugačiji nego što jesmo u ovoj svakodnevnici koja nas prati, a tu godinu dana možda malo jače. Da, kod tebe ima i nekih noviteta. Jeste, da, eto, pre jedno desetak dana smo otvorili Designers District u Tržnom centru Galerija, tako da se tu nalazim i ja sa svojih 20 kolega domaćih dizajnera. To je ogroman objekat, 1700 kvadrata. I eto, pozivam sve da posete ko nije imao priliku da vidi sve te domaće dizajnere na jednom mestu, a naravno nije mogao eto do sad da vidi tu širu sliku, da dođu devojke, momci da nas posete, ali stvarno ima šta da se vidi, imamo šta da pokažemo. Stvarno 23, da kažem, domaće dizajnera tačno se sad trenutno nalazi tamo, između ostalih i ja, i tamo je prodano mesto sada iza moje haljine i mislim da ćemo napraviti neku dobru priču za predstojuću sezonu. A šta žene najčešće kupuju sada u ovo vreme? Pa žene, ja kažem, i ovo živele žene, mi smo stvarno dragulje ovog sveta, jer žene kupuju i kad im ne treba. Žene kupuju haljinu zato što možda će se zbog toga osjećati bolje i stvarno im ne treba možda sad u ovoj situaciji. Ali ja imam moje klijentkinje iz celog sveta koja sad kupe moju haljinu, a svadba je tipa sledeće godine u maju. Ali ona zna da to, da. Ona zna da to želi i ona zna da je to za nju i ona će da je kupi i njoj će haljina stigne vrlo brzo, za dve nedelje najkasnije, ali ona će da je ima i spremna je za maj. Da, tvoji klijenti kažu da ti imaš savršene kombinacije za njih i da svako bukvalno za sebe može da pronađe šta god hoće. Ali da li se one tebi možda ispovedaju kada dolaze da, recimo, kupe neku haljinu? Da li čuješ neke priče zanimljive? Naravno, mislim, dizajneri, frizeri, šminkeri, slisti. A do koje mere to ide? Šta ti obično priča? Možeš da nam otkriješ nešto? Da kažem, prvi neki stav kad žene dođu kod mene i ono kao, jo, pa ti si skroz normalna. I onda se začude što sam ja, možda sam srdačnija nego što im izgledam na slikama. Kažem, možda ne izgledam tako na slici nešto prijatno i nasmejano kao uživo. I onda možda se opuste prema meni i to su sad neke tipa uvek ljubavne priče. Kako je došlo do tog venčanja, kako su se oni upoznali,
onda uvek sad, ako dođeš neka drugarica ili kuma sa njom, mislim, to su uvek neke onako simpatične priče, tu se uvek lepo mi smejemo, naravno. I uvek je bolja takva atmosfera kada se haljina bira. Pod tenzijom ništa nije dobro. Jel postoji nešto što je baš ostavilo utisak na tebe? Neka priča, eto, da kažeš, to neću nikada zaboraviti. Pa meni je bilo onako, da kažem, baš zanimljivo. Bila mi je mlada jedna prošle godine. Ja sam se tek porodila. Ona je došla u 9. mesecu. Znači, pravila venčanje u 9. mesecu, ali već je imala dete u tom braku, nego nisu stigli da naprave venčanje. I onda je ona bukvalno čekala da do poslednjeg dana da li hoće, da li neće. I došla je, izabrala je moju haljinu i rekla je, vidi, ja sam najviše sudila zbog tvoje haljine. Tako mi je rekla. Stvarno, znači postoji to. Pa da, upravo si, mi smo žene, stvarno dragulje. Htela sam kao, možda da ostavimo to za kasnije, ali sam se bojala da li će ove haljine posle biti, da li je neće biti. I pošto zna da su kod mene limitirane uglavnom haljine, kaže, ja sam morala u 9. mesec stomak do zuba, ali stvarno predivno je stavila ta haljina. Kaže, ja sam se najviše udala zbog ove haljine. Jel te neko pozvao na svadbu možda? Imala sam, zato što često mi se desi da moje poznanice i drugarice uzimaju kod mene haljine, tako da se desi da odem na nečiju svadbu totalno nezavisno od toga da nisam ni pravila venčanicu, a da vidim svoju klijentkinju slučajno u haljini da dođe. E, to mi je baš super osjećaj. Onako slučajno je sretnem, prepoznam prvo haljinu, onako na blic vidim da je moje. I onda prepoznam i baš mi bude veliko zadovoljstvo. Pa vidiš, možda su klijentkinje stekle pogrešan utisak o tebi baš zbog toga što misle da ako si supruga sportiste, da si možda malo obražena, nadmena. Jer sigurna sam da si videla na društvenim mrežama koliko je danas popularno prvo da budeš žena sportiste, pa onda to eksponiranje na društvenim mrežama svakodnevno. Jeste. Šta misliš o tome? Nekako, ne znam, ja mislim da nisam taj tip žene sportiste. Mislim, ajde, sad možda je glupo da formulišemo to tako, ali mislim da ja nisam poželjna žena za sportistu. Zato što sportista voli da ima ženu pored sebe koja je 24 sata posvećena njemu. Ne zato što su oni sad neki mučitelji žena, nego zato što se ceo svet vrti oko njih, njihove karijere i da oni imaju svoje obroke i da oni imaju svoje odmore i žena u tom momentu bude zapostavljena. E sad, naravno, na Instagramu viđamo stalno situacije da je svima život sjajan, bajan, da su to uvek neke, da, sve je high, sve je luksuz, ali to stvarno, realno nije tako. Mislim, ta žena što izbaci sliku sa svog putovanja, sa detetom, gde su deca uglancana, mirna i sede, ne znači kad se taj aparat spustio da deca nisu počela da vrište, da ih bole zubi, da su gladne i da ona se hvata za glavu i da je umorna i da je dosta svega u tom momentu i se možda posvađala s njim pola sata pre toga pa se slikala da joj bude lakše. Znači, to je samo neka, da kažem, imaginarna slika za, eto, ljude koji to prate tako... Kako ti plivaš u tim vodama? Ja nekako se trudim da svoj privatni život što manje eksponiram. Moj profil je generalno najviše poslovni. Izbacim ja tu neku... Da, ali te pitam privatno, kako ti onda ploviš, pošto si i ti si biznismen. Da, privatno bilo je dosta, da kažem, teško dok je Marko profesionalno igrao. On sad, eto, već skoro 2 godine ne igra profesionalno, tako da nema ta putovanja i nema česte utakmice. Ostao je u sportu, ostao je u upravi Zvezde, ali nema tu obavezu da ide negde. Tako da ja sam baš, da kažem, morala da neki veći deo tereta ponesem na sebe kad sam se porodila, znači da ostajem sama sa decom, da balansiram i posao i decu i kuću. Dok sam bila trudna, on je tada igrao u Belgiji, pa idi malo u Belgiju, malo u Beograd, nisam htjela da zapostavim posao, pa putuje non stop tamo vamo. Tako da nekako mogla sam ja da se učaurim, da se usedim tamo pa da kažem ajde, tu sam gde sam, ali nešto meni nije dalo mira da ja sad sve ovo što sam toliko volela i gradila da zaustavim jer sam mislila da imam snage da sve izguram. Da li on tebe podržava, očigledno da ste uspeli da pronađete neku paralelu? Jeste, stvarno. To je jako bitno da se osobe podržavaju i da se poznaju. I da on bude svestan da je to nešto što volim, što radim i to nije moj hir niti hobi, to je moj posao i od toga zarađujem kao što je on zarađivao od košarke i kao što ima sad svoj posao, tako ja imam svoj.
I vrlo je bitno sačuvati taj identitet ako to tebe čini, da kažem, zadovoljnom. Znači, mene moj posao čini srećan I zadovoljnom. Ja da sam ostala neko ko će njega da prati, ja ne bi bila zadovoljna žena. Mislim da on to zna I onda me pustio radi ti svoje I to je to. Tako da. Mislim da si ti druga osoba koja je I ove noći razbila iluziju o tome da život sa sportistom nije baš tako bajan. Nije, ne. Nije. Jer I zaista jeste predstavljen kao da su to neke posebne čari. Nisu, zato što stvarno, eto, znam mnogo sportista profesionalnih I koji su imali, da kažem, I duže karijere od Marka I igrali su ne samo u Evropi, nego u NBA-u I te žene stvarno moraju da podnesu veliku žrtvu. To sad što mi vidimo na Instagramu da ona ima neku najnoviju torbu, cipele, idu, putuju, to stvarno ne kupuje sreću. Mislim, da, to je pa tako. Da, sreća je relativna stvar. To ne kupuje sreću I to ne znači da kod njih je sve bajno I sjajno. Znači, to je samo ono što ona, eto, plasira na svojoj društvenoj mreži, ali pored toga svega mi smo svi isti ljudi. Znači, svi imamo posle iste obaveze. Imamo decu, imamo porodicu, imamo svoje međuljudske odnose, imamo probleme u braku, imamo probleme u nekim drugim stvarima. To šta neko ima od materijalnih stvari, to je totalno nebitno. Da, ti si se zaista borila da sačuvaš svoju privatnost, prvenstveno što si krila trudnoću. To da. Si rekla večeras, da se ne bi znalo da si eto sa poznatim sportistom, da te ne bi zvali mediji. Da li je to možda bio jedini način da sačuvaš brak? Ne. Ne, nije. Čak nemaš ni njegovo prezime, nisi se venčavala tako. Ne, nismo, mislim, ja da kažem, nije da to se možda, to će se možda desiti u nekom momentu, ali stvarno nisam opterećena. Mogu da kažem samo da neću menjati ime svog brenda, a da li će meni u ličnoj karti da stoji Jovana Petković ili Jovana Kešić, to je stvarno nebitno. Ja sam više krila, to jest ajde mi smo nekako to zajednički, nije ni odlučili, nego smo se pronašli u toj želji zajedno. Jer ja nisam htjela da me definišu kao ženu sportiste, još jednu dizajnerku koja eto, ima muža čije ona pare troši, ona se igra sa tim. Nekako sam htjela to da idem korak po korak sama, kako sam zarađivala, tako sam ulagala u biznis. To je nešto moje, e sad ako ja uspem mogu sebi da kažem svaka ti čast, ako ne uspem mogu sebi da kažem svaka ti čast pokušala si. Znači ja nisam osoba koja će se igrati s tuđim parama, niti sa muževim, niti sa tatinim, bratovim, čim god. Ili ima ono što je moje, moje, što je tvoje, to je moje? Pa kod mene, dobro, sad ajde, ja vam sad meni rekao ti tvoji horoskopski znaci. Nego ja sam surovi realista. Ja mislim da žena mora da ima svoje. Mora da ima svoje, ali mora I muškarac da je pusti da ona ima svoje. Ako žena zavisi od muškarca I ako on to zna, da li ti onda realno znaš da ona tebe voli, da je ona s tobom samo zbog tebe ili zato što je ona prinuđena bude sa tobom? Eto, to su meni nekako te stavke, jer ako sam ja sa tobom ceo život, a mogu da se okrenem I odem kad god hoću, ti onda znaš da sam ja tu zato što te volim. To je moje neko razmišljenje. Sa obzirom na ovu situaciju sa koronavirusom, mnogi advokati, ali neke statistike I istraživanja kažu da je mnogo više razvoda bilo u protekloj godini nego inače. Jeste. Šta misliš, gde je srž problema? Da li je moguće da više ljudi ne mogu zajedno da provode vreme? Da, mislim da ljudi nisu navikli da budu osuđeni, mislim osuđeni, da budu zajedno I da provode neko normalno vreme zajedno, kvalitetno. Svi smo se nekako viđali u prolazu, ali ja sam navikla to sa Markom kad sam tipa odem kod njega u Grčku ili Belgiju I mi smo tad bili osuđeni jedno na drugo. On svoje probleme, utakmica, loša igra, pobjeda, gubitak. Ja sam bila tu I ja sam bila ta prva zona na koju on najde kada dođe kući I kada mu nije dobro. I onda sam je navikla na sve te neke stvari kao što je navikao na moje. I mi smo navikli da budemo sami zajedno. E sad je problem da ljudi koji imaju standardno radno vreme od 7-8 ujutru do 4-5 popodne, podu malo do grada pa prošetaju, toga nema. Sad su ljudi ceo dan kod kuće. I onda jednostavno su, to ima ona kao neka fora, kao joj, bio sam danas ceo dan sa ženom, kao fina neka žena, kao ljudi se poznaju. Mislim, jako je lako biti skladan ako se ne viđaš. Ako samo vidiš uveče pred spavanje, što ima kod tebe, što ima kod tebe I to je to. Mislim, tako da, verovatno su ljudi, da kažem, previše vremena slobodno provodili zajedno I počeli jedno drugom smetanju. Da li ste vi možda saznali nešto novo jedan o drugom kao bračni partneri? Pa nismo. Ajde da kažem, možda je Marko saznao više šta znači ostati kući sa decom. Jer to je, ja sam bila
sa tri muškarca u tom momentu u kući sama, peri, peglaj, kuvaj, nabavka, njega sam slala u nabavku non stop, zato što nisam mogla sve postignem. Znači, jednostavno osuđena sa njih trojicom koji su, onako, ja kažem, kao tri deteta da imam u kući. I onda je on video šta je u stvari to angažovanje oko deca non stop. To šta je to znači da, imati? Da, šta je. Dobro, to onda znači da je to jedan veliki plus za tebe kao ženu. Da vidi malo kako se ti osjećaš. Da, malo vidi kako je biti žena. Da. Kakva je atmosfera u kući, recimo, dok je Marko još uvijek bio u sportu? Kakav je osjećaj kada on izgubi? Kakva je tenzija? Da li zaista postoji jedna ogromna tišina gdje kad se on pojavi na vratima, svi ćute i da, niko ništa ne pominje? Ja to vidim odmah ako je prenos utakmice na TV-u. Znači, ja mu pročitam u pogledu sve, bukvalno. Tako da tačno znam kada dođe kući šta me čeka. Ili ako sam tamo pa ga čekam ispred hale, to je obično jedno, da kažem, 10 minuta ćutanja. I onda kao, šta ćemo jesti? To je sljedeće pitanje, kao šta ćemo jesti, hoćemo nešto da pojedemo. Ako je raspoložen, dođemo negdje, sedimo, da ćutimo i jedemo, jede se isto u miru, ćutimo. Ako je raspoložen za to, ako nije raspoložen za to, onda idemo kući i ćutimo kući. I to njega tako prođe. I ja to znam i onda ga pustim, samo da ništa ne zapitkujem, jer to tako prođe, to je svakom sportisti. Moraju oni da se ohlade, posle toga veliki je to adrenalin, velika je tenzija posle utakmice i samo ih pustiš. A da li su tvoji postupci takvi zato što si ti mnogo jaka žena ili zato što si mnogo voljena? Voljena sam sigurno, eto, to stvarno mogu da kažem. A samo treba biti psihički mnogo jak da izdržiš. Pa jeste, i tugu, i boli, i patnju. Jeste. I čak i kada pobedi, pretpostavljam da se desi jedna ogromna sreća, da ti od te sreće budeš, au, dobro, u redu je kao. To bude ta sreća da pomisliš, mislim, da koliko ih bude u slučionici, deru se, vrište, skaču. I onda ja i u tom momentu njega pustim da on ode da proslavi to sa kolegama. Ne trebam ja tu da sad nešto ja njega tu, ej, ajde sedi, nemoj da piješ, nemoj da jedeš, tiše malo. Oni idu proslave to, mislim, ja ću da budem u momentu tu sa njima, ako je sad neka situacija da budemo mi sad žene, devojke, jeli. Ali ako oni hoće sami da odu, da proslave to zajedno, ipak je to njihov zajednički uspeh, neka idu. Tako da mislim da treba da pustiš osobu pored tebe, da je ne daviš i da je ne gnjaviš i u uspesima i u razočarenjima. Tako da, jednostavno, mislim da je ta sloboda jako bitna stvar. Bukvalno, sve ovo što si sada rekla je ko razume, shvatit će. Da. Ko ne može da razume, nikad neće ni shvatiti, reći će, ma dobro, ajde, ona luda, ja ne bi tako. Ali to je neki moj način funkcionisanja sa Markom. Da, ali Marko već 2 godine više nije u sportu, on je sada upravi Zvezde. Jeste. I verovatno sada živite jedan malo drugačiji tempo života. Da li ti povrh svega nedostaju njegove utakmice? Pa malo mi nedostaje to, da kažem, nije da meni nedostaju. Nekad sam tako ono sedela, pomislila sam, ja Bože, izgubila sam 2 sata života kad on ne igra. Mislim, ja sam jako onako, da kažem, kad on igra, ja to pratim, ja to sebična sam po tom pitanju. Kad on igra, ja to pratim, ne trepćem, ali kad on ne igra, ja sam ono kao... Ajde, hoćemo da pogledamo jedan video i da nam onako demonstriraš kako izgleda kada ti navijaš za svog supruga. Životu. Ne znam kako to da objasnim, valjda zato što se saživiš sa njim. Ja ne znam ako mi deca budu trenirala košarku ili budu bili košarkaši, kako ću ja to na utakmicama da podnesem. Ali ne znam, kao da sam, možda bi bila mirnija čak da sam ja na terenu. Ali ovako to svi kažemo, sam, da. Ovako nekako se stisnem kada on da poen, ja odskočim. I ono kao, posla sam kao cool i eto tako, stvarno su naleti, ja mogu da zamislim kakvi su onda naleti adrenalina kod njih. Kad se ja u momentu i opsujem i proderem i vrisnem, zato i oni doživljavaju i preživljavaju sve to posle toga. Da, ali
nije ti opet svejedno kada gledaš? Nije, ne. Nikada ti ne bude svejedno. Kada vidiš da su 50 razlike, da su 50 razlike, onda i dalje imaš tu neku tenziju kako će sve se završiti. Verovatno uvijek brineš da ne padne. Jest. Pa se nešto ne desi. Povreda, to je uvek bilo, mislim, i u tim momentima sam isto bila tu. Znači, neka povredica, bilo kakva, da ti već trepiš, ajde sad snimanje, ajde sad nema treninga, ajmo kući, stavljamo led, ne može se pomera, da vidi kako to, ajde na terapije, pa onda je opet nervozno što ne igra, što ne trenira, što stagnira, pa onda opet sve iz početka, tako da je stvarno to napravo. Da, kada je završavao svoju karijeru, priznao je da je mnogo tvrdoglav. Jeste. I zaista jedan od retkih sportista koji je prosto priznao svoje mane. Jeste, jeste. Nekako, ajde da kažem, ja njega znam od momenta kada je njegova karijera, mogu da kažem, slobodno krenula s silaznom putanjom. Ja njega ne znam u momentima kada je on igrao za Olimpijakos, kada je bio evroligaš, da kažem, prvi u evroligi. Ja njega znam u momentu kada on nije imao klub. I nekako sve to se, posle kad sam ga upoznavala, sve to kažem, kako bi sve bilo u stvari drugačije, samo da si pametnije vukao neke poteze, da nisi bio možda toliko mlad u tom momentu, da je možda imao nekog da mu kaže, ej, ajde stani, ne to tako, ajde ovako. Srčano je i tvrdoglavo išao u nekim momentima i zna on to sada, ali što on kaže, bit ću valjda pametan za svoje sinove kada sam bio za sebe. Da. I eto, to je neka situacija koja mu se desila iz njegove tvrdoglavosti, da je možda vukao neke pogrešne poteze koje su mu kasnije uticale na karijeru. Da, pa sigurno za sve postoji razlog i zašto je to tako zapravo. Ova emisija jeste pod sloganom Ženska strana sporta, ali večeras si toliko toga rekla iskreno i mnogo ti hvala da ću ja reći ovo je ženska strana sportista. Jeste, jeste. Definitivno. Si druga, kažem opet, osoba koja je razbila iluziju o tome da sa sportistom nije sve tako bajno, ali da opet sve to ima negde svoje čari i da u principu nije loše, vidim da baš lepo izgledaš. Da, da, nije. Zašto da ne prijati život? Nije mučenički, naravno, ali kažem, nije to tako sve bajno i sjajno kao što je na društvenim mrežama, naravno, ne samo kod sportiste, nego svi prikazujemo samo lepe momente u životu, zar ne? I uz to nastavit ćemo da gledamo tvoje kreacije i da uživamo u tvojim novitetima i u inspiraciji koju imaš. Pa ćemo iskoristiti valjda za neku novu priliku uskoro. Hoćemo. Za nešto će se iskoristiti sigurno. Hvala ti još jednom, Jovana. Vama, poštovani gledoci, hvala što ste bili večeras uz nas. Sljedeće nedelje nas očekuju intrigantni gosti nego inače. Zato ostanite uz nas da biste vidjeli o kome reč. Hvala na pažnji i svako dobro.